E, poštovani naš prijatelju, zaista je fascinantna tvoja ljubav prema psima, a naročito prema novim rasama. Mi smo te već u emisijama predstavljali kao velikog stručnjaka za mnoge vrste pasa, za samojede prevashodno, pa i za neke druge. A sada imaš potpuno novu rasu koja je, mogu da se opkladim našim gledalcima, potpuno nepoznata. O čemu se zapravo radi? Tako je. Ovo je jedna, ne mogu da reći, potpuno nova rasa na našim prostorima. Zvanično ime je American Bully. Ona je nastala ukrštanjem američkog pitbull terijera i američkog staffordskog terijera. Kasnije su u liniju bacivani engleski buldozi i francuski kako bi im se smirio temperament. Ali cilj tih ljudi koji su počeli da prave američke buli je bio da naprave jednog pravog porodičnog psa, znači koji će zadržati taj masivni robustni izgled pitbulla, ali će imati temperament, znači engleskog bulldoga, gde će biti, znači, mirni i potpuno neagresivni, i mislim da su stvarno uspeli u tome. S obzirom na to da, kako kažeš, je to ukrštanje krenulo u Americi, oni jako vole pitbullove, ali ipak ta rasa tamo nije zabranjena, nije dozvoljena ovako, i onda su nekako sa tom misijom da zadrže pitbulla kreirali ovo nešto potpuno novo. Je li sam u pravu? Pa, samo jedna mala ispravka, da pitbull još uvek je dozvoljen, znači, u odgoju. Ono što pravi razliku kod ovih pasa je da bilo koji oblik agresivnosti se kažnjava, pogotovo na izložbama, jer oni su trenutno samo su jednom u registru ABKC ili American Bully Kennel Club. Ima još tu nekoliko manjih, ali to je glavni registar. Uglavnom, i po standardu koji je napisan, znači, bilo koji oblik agresivnosti se kažnjava i diskvalifikuje. Taj pas se diskvalifikuje na izložbama. Znači, pas mora da bude miran i staložen, stabilan, i znači u suštini jedan porodični pas, bez obzira na njegov možda ovako izgled koji ovo hoće da zavara kod ove rase. Ta rasa ne datira od nekog dugog vremena, kažeš negde 90. godina su krenuli u krštanje? Tako je, oni su počeli sa tom nekom vizijom te rase negde ranih 90. godina. Dave Wilson iz Marylanda u Americi, on je, da kažem, začetnik tog nekog pravca bully izgleda, gde su oni počeli da ukrštaju, znači, pitbulla i stafforda. I tek 2004. znači je osnovan prvi registar gde su oni, znači, počeli da budu registrovani i gde su psi imali taj karakterističan bully izgled. Znači, vrlo, vidimo i sami da jako podsjećaju na pita ili stafforda, ali ta neka robusnost, mišićna masa koju oni imaju, koju oni nose i koju u stvari čine razliku, znači tek od prilike negde 2004. tako su počeli da tu liniju, da su dobili ono što su hteli. Možda je baš ovako kod ove rase, možda uopšte i nije tako kod drugih to vidljivo, ali ovde se prosto može videti sve te rase od kojih je on, tako da kažem, pomešan ili sačinjen. Vidi se i šta je od pitbulla i šta je od stafforda, pa i to, kako da kažem, roktanje od ovoga buldoga engleskog, američkog, sve može to da se stavi na papir, i dobili su jednu veoma sretnu kombinaciju. U kojim okvirima je priznata ova rasa? Pa trenutno za sad samo, znači, taj American Bully Kennel Club, on izdaje rodovnike i organizuje izložbe i ima taj registar. Ja verujem da oni rade na tome, na priznanju u AKC-u, a posle toga verovatno u FCI-u, ali za sad, kao što si rekla, još je taj DNK suviše mlad i svež da bi imali još toliku konzistentnost u leglima, tako da hoće da se desi, recimo, u leglu da se dobije, jel, malo onako pas koji više podsjeća na određenu rasu koja je umešana nego što bi trebalo, jel, tako da
Vjerovatno kad se dođe do tog stepena gde će svi štenci biti uvek jednaki, podjednaki u svim leglima, da će tada imati veće šanse da budu priznati u tim velikim kenel klubovima. Hajde malo opiši fizičke karakteristike, bez obzira na to što mi sad trenutno vidimo kako ovaj pas izgleda, ali kakav će biti u budućnosti, odnosno koliko može da njegova težina varira, pa onda opet njegov karakter kako se razvija, osim što si već i rekao da je porodičan pas, pa malo ishrana. Pa, ovako, trenutno oni postoje u 4 standarda, znači ona trenutno i ovaj muže kojeg imamo sa nama, oni su u pocket standardu, to je što se tiče veličina. Postoje još i classic standardi i XL veličina, gde su to onako dosta veće jedinke. Što se tiče ishrane, ishrana je onako u suštini još uvek isto zavisi individualno od psa do psa. I baš iz tog razloga što sam već rekao, zbog te DNK koja je još uvek sveža, ne može da se generalno, da se hrani isto, jel, onako više pasa jednako. Znači, mora bukvalno svaki pas da ima svoju dijetu koju će da se prati da bi se podržala ta mišićna masa. Samo još kada smo već kod toga, ovaj pas ima, odnosno ženka je u pitanju, 35 kg otprilike. Tako je. Ona ima sad, ima 13 meseci, je stara, ima oko 35 kg. Moguće je taj njen standard da ide čak i do 40, do 45 kg. Znači, postoje takvi primjerci isto. A koliko su standardni pitbullovi otprilike teški? Tako oko 20 i nešto? Pa rekao bi tako da iskreno, ne mogu sada da kažem neki tačni podatak, pošto sa pitbullovima nisam imao konkretno baš nešto puno kontakta, ali verujem da su buli onako sigurno za 1/3 teži. Mislim, mora tu da se pazi dosta i da se daje suplemenata, pogotovo za njihove zglobove i to, pošto tu težinu treba nositi, tako da mora se obrati posebna pažnja na kostur i na kosti, pogotovo na zglobove. Rekao si da postoje različiti tipovi standarda, a baš konkretno za nju, da li će ona rasti još? Ona neće više rasti, ali očekujemo naravno kako, pošto da se ne ponavljam opet, zbog te načina kako su još nastali, kako su mlada rasa, potrebno je malo duže nego inače, nego kod drugih rasa za pun razvoj, tako da mi očekujemo kad ona bude otprilike neke 2 godine da će dostići svoj maksimalni razvoj i da očekujem da će masa će rasti sigurno, ali to je to što se tiče rasta. Kada je izvadiš u šetnju, da li je nemirna s obzirom na njenu težinu, da li te vuče ili uspevaš da iskoordiniraš sve? Pa, generalno lako je šetati sa njima, pošto nisu baš nešto, onako da kažem, vjerojatno zbog te mase nisu toliko aktivni i vjerojatno im je tu pomoglo i to dodavanje buldoga, pa onako nisu baš toliko aktivni. Ali ako hoće da povuku, znači to je onda malo ipak moraš biti jači i borba je sa njima. Da li ovaj pas može da se koristi za odbranu, da li je to neki čuvar? Vidimo da je previše razmažen, da je divan, da je socijalizovan, sve je to pokazao. Da li ima još neku drugu namenu, oni koji žele čuvara, bez obzira na to što njegov izgled uliva određeni respekt, da li je genetski predisponiran da bude čuvar? Pa nije da naprti, predviđeno je da budu porodični psi, jel tako, da nemaju te neke agresivne crte i karakteristike, tako da verujem da jedini način na koji oni mogu da budu čuvari je to svojim izgledom samo, jel da odvrate nekog eventualno koja bi hteo da uđe u dvorište ili tako, ali ovako nešto mislim da nisu, da nemaju tu sebi. Mislim, opet ne mogu da kažem generalno, ali za ovo što sam ja do sad video, a išao sam puno, tako da mislim da nisu za to, za čuvari. E, kad si već rekao to da si išao puno, ovo pred nama su trofeji, bio si u inostranstvu. Tako je, pa eto, imali smo za sad prva izložba koju smo išli sa njom. Vodio sam je pre 2 meseca u Holandiji, u Amsterdam. Kažu da je to jedna od najjačih trenutno izložbi u Evropi što se tiče ABKC kluba. Bilo je stvarno dosta dobrih pasa, puno lepih pasa. Ja sam isto bio onako iznenađen i bila je prva izložba iza mene, tako mi je da bilo dosta zanimljivo. Vodili smo samo nju, pošto mužjak
nije bio spreman, jer tad smo imali nekoliko ženki u dvorištu koje su bile u sezoni, onda je slabije jeo pa nije bio spreman za izložbu. Uglavnom, ona se jako dobro pokazala, bila je najlepša ženka tamo od svih standarda, tako da smo počeli njen šampionat. Nadam se i siguran sam da će sljedeća izložba, planiramo u septembru u Budimpešti u Mađarskoj. Tako da sam siguran da ćemo s njom napraviti jedan veliki uspjeh. Generalno, oboje su došli iz Marylanda, iz Detroita, iz jedne od najpoznatijih odgivačnica, trenutno Bulija Maslatons. Njen otac i otac mužaka, kojeg ćemo vidjeti nešto kasnije, su baš onako, da kažem, ekstremno dobri primjerci te rase, tako da mislim da možemo da očekujemo od njih isto dobre rezultate na izložbama. Kažeš, bila je najlepša ženka, da li se nešto od njih tražilo posebno na izložbi, da li su se pokazivali u radu ili je samo bilo vizualno ocenjivanje i sam karakter ponašanja u ringu? To je bilo klasična, znači izložba eksterijernog tipa, gde se ocenjuje u ringovima kao i na svim izložbama pod FCI-em koje imamo u Srbiji, u Evropi. Znači, uđe se u ring, gleda se kretanje, gleda se zubalo kod pasa, znači sve ono što se gleda kod svih rasa, tako se isto radi i kod njih. E sad, mužijaka smo spomenuli i evo, upravo je stigao. Da li postoji nešto u karakteru što razdvaja mužijake od ženki? Da li su stabilnije ženke? Pa ono što bi ja mogao kad bi poredio njih dvoje, to je da su mužjaci mnogo veće maze, da mnogo više vole da su u interakciji sa nama, sa ljudima. Evo, i šta ja znam, iz mog iskustva sa svim rasama, eto, najviše radim sa samoj, da me s njima sam sad počeo ne dugo nešto, ali generalno mužjaci su ti uvek koji su privrženiji, bar iz mog iskustva. I veće su maze i više vole da se igraju nego ženke. Je li on sad jako ljubomoran na nju pa se ovako probija do tebe? Tako je, da. I u ljubomora, a možda i zaljubljen u nju, pa onda pokušava da se ubaci tu, ali mislim, možete da vidite, temperament je stvarno, ja sam se zaljubio u njih posle vrlo kratkog vremena. Saro, ti si nama pričala kada su se oni kupali u bazenu, bio je tu neki događaj, bila si i ti prisutna, iako su to divni psi, oni su nekako malo teški. Šta se tu dešavalo? Pa bila sam se kupala s njima u bazenu da bi trenirali. Šta trenirali? Neko plivanje ili ovako fizički, da budu u kondiciji? Da budu u kondiciji i... Ja sam se isto kupala i kako su, pošto oni su jako teški, imaju jako jake šape, pa kako su mlatili šapama, ja nisam videla i jako su me lupili u nogu. Jel te bolelo? Mislim, nisu teli, nego, na primjer, on u stvari, on bi u krilu sedao i sve, ali on ne zna koliko je težak. On misli da je on mali bišon, ali u stvari on je veliki. Ali on, kad si već sad spomenula bišona, vi imate i bišona, on se bišona boji. Da, on se bišona boji. On, nemam pojma, nešto smo radili i ona je izletela napolje i počela da laje na njega. I on se toliko uplašio da sad kad ju je video, pošto ulazili su, bili su transporterima zato što im muve jako grizu uši, da bi... Se sačuvale njihove uši od muve. Da im muve ne bi grizlo uši i da im ne bi bilo vruće. I on kako je ulazio u transporter, beba je došla da vidi, pošto ona se mora da vidi. I kad ju je video, ukipio se, nije teo da uđe u transporter, uplašio se. Mislio da će da ga pojede. Ne, on joj, pa dobro i to, ali nije je zaboravio ono lajanje, ali beba je i nas dočekala, lajala je malo i na nas, ali on je odmah prišao da se igra. Kad je moj deda tu, dođe, bude tu, ona prvo lajka dođe, pa onda se maze, ode da vidi nešto, vrati se, sedne, počne da laje na njega. Videla ga je prije 2 minute. Takva je, ali ti sad možeš da nam malo uporediš rasu samojed, pa ovu bišonku i sad ove najnovije pse. Koji su po tvom mišljenju onako najbolji, najumiljatiji? Pa mislim da su samojed, ne znam, pošto...
Nekako pa beba, ona je malo luda. Pa misi, nemam pojma, misi tako, samo jedi možda. Samo jedi biš onima, a svi su mi umiljati, i on je umiljati, i beba je umiljata, i misi je umiljata. Pa ti si odrasla sa psima pa ih prosto voliš sve. E, sad mi reci kako si nabavio ova dva psa, to je bila neka ljubav na prvi pogled. Pa mogu reći tako da, u suštini. Lično sam ih donio iz Amerike, iz Detroita, iz jedne od, sad trenutno možda i među prvih tri, da kažem tako, odgivačnica što se tiče sada American Bullija. Trebali su da dođe, da budu kod mene na čuvanju u neki period, međutim, posle nekog perioda i nekih spleta okolnosti, da kažem tako, trebali su da ostanu kod mene i za taj neki period sam se bukvalno zaljubio u tu rasu i taj najviši temperament. I kako su te okolnosti se desile, odlučio sam da ostanu i mogu reći da stvarno čak su se jako dobro uklopile sa samoidima, pošto samoide držim dosta dugo, oko 15 godina i tačno su je taj temperament njihov jako lepo uklopio sa samoidima i jedni drugi onako upotpunjuju što se tiče i aktivnosti, a samoidi su aktivniji, oni su malo onako lenji, tako da kad se igraju ovi teraju bulije da više da trče, da se kreću, što njima opet potrebno, tako da mislim da su stvarno onako lep spoj. Ne samo da si ti nabavio pse, nego si još omogućio nekim tvojim prijateljima da dobave takve pse. Pa tako je, da, sad počeli smo između ostalog da radimo transport pasa iz Evrope za Ameriku i iz Amerike za Evropu, pa kako ova rasa postaje popularnija u Americi, tako valjda se sve to prenosi na Evropu, pa tako i na Srbiju. Ima već, pa rekao bih sigurno možda 5-6 pasa da smo donili drugim odgivačima iz Amerike, iz Teksasa, sa Floride, sad zadnjeg što sam ja doneo. Tako da mislim da se polako popularizuje rasa i kod nas. Nedavno je održan i u Novom Sadu American Bully Fun Show. Jedan gospodin Damir Marković iz Zrenjina, on je onako najviše doprinao popularizaciji te rase u Srbiji. On je jedini i sudija iz Srbije koji može da sudi ABKC izložbe. Tako da je on, eto, njegove organizacije i još par ljudi koji vole tu rasu, su napravili tu izložbu kako bi vlasnicima buli rase i ljubiteljima približili i pokazali šta se očekuje od ljudi na izložbama. Znači, bio je u okviru toga i neki seminar gdje su oni objašnjavali ishranu, odgoj i sve to, pošto je, da kažem, malo specifično oko te rase, sve nije baš sve isto kao kod drugih. Tako da mislim da da imamo onako jednu lepu malu ekipu koja će se baviti još s tom rasom u Srbiji. I jedino što bi ja mogao sad ovako, znači, da apelujem na buduće vlasnike koji namjeravaju da nabave ovu rasu, znači da probamo da odradimo to kako treba, da ne donosi loš kvalitet pasa, da se vodi računa prvo o krvnim linijama, mislim, zna se otprilike, ne mogu ja sad tačno da tvrdim šta i kako, ali otprilike treba da se zna o gde da se nabavljaju psi, koji psi. Nažalost, cena prati i sve to, tako da su ti psi skuplji. Znamo da je kakva je situacija u Srbiji, ali, kažem, bolje i godinu dana još možda malo skupiti novca, pa kupiti nešto kvalitetnije nego samo da nam cena bude prva vodilja. Još kad kažeš, seminari su, zbog toga što je ova rasa specifičnija, vidimo ti imaš literaturu, ona je na engleskom sva, da li postoje neke knjige iz kojih bi se, ili ne, neki portali na internetu koji su provereni, gde bi se potencijalni vlasnici mogli obavestiti? Pa ima, da, ova knjiga je izdata od gospodina Damira Markova, baš. Postoji još dosta knjiga, isto od Dwayna Wilsona, koji je u stvari osnovao taj klub. Tako da verujem da može da se nađe, pretpostavljam online mogu da se nađu te knjige. Postoji dosta online stranica gdje može da se upozna svako ko želi. Većinom je to, ja mislim, još uvijek na engleskom. Čak i ova knjiga je to izdata u Srbiji na engleskom jeziku.
ali mislim da će to sad u neko skorije vrijeme biti sve pristupačnije, tako da će biti lakše ljudima da nađu šta ih zanima. Kako će ova rasa u budućnosti izgledati? Da li se planiraju, s obzirom da je to ipak mlada genetska linija, ne neke velike oscilacije u izgledu ili je to to? Pa ja verujem da će se ići, bar ja se nadam. Ono što, kako ja imam lično viziju sa svojim saradnikom, ja se iskreno nadam da će to biti ta neka linija, ono što možemo da vidimo sad, pošto kao što smo rekli ranije, još tu ima dosta različitosti, ali nadam se da će se polako rasa standarda sve više i više i da ćemo imati onako baš vrlo prepoznatljivu rasu, da će moći da se napravi i da neki laik da kaže da nije pitbull ili stafford, nego da je baš American Bull. AD Podunavlje, Bačka Palanka, član DTL-a. Veliki asortiman robe u svim našim prodavnicama. Najbolje akcije, najniže cene. AD Podunavlje, Bačka Palanka, član DTL-a. 60 godina vama na usluzi. Limarija Sebastijan, najveća proizvodnja građevinske limarije i galanterije, pokrivni limovi u obliku crepa i trapeza, izrada profilisanih limova po slici, dostava na kućnu adresu, velika ponuda emajliranog posuđa i pribora za domaćinstvo, ubedljivo najbolji kvalitet po najpovoljnijim cenama. Ali naravno u čitavoj priči ti nisi sam, bez prijatelja se ništa ne može ni pokrenuti ni uraditi. Tako je. U suštini najzaslužniji čovjek za celu ovu priču sad u kojoj sam ja, to je jako dobar drugar Bojan Grgur, koga sam upoznao prilikom bukvalno transporta njih dvoje u Srbiju. Nas dvojica smo pričali, dogovorili se, imamo neku zajedničku viziju, ta vizija se poklopila da je to otprilike to isto. Tako da smo napravili neki dogovor i sve što radimo, radimo zajedno što se tiče American Bullija u Srbiji. A ovo je beba, nju smo spomenuli kao jedan preteći element. Aj malo nam reci nešto o bebi. Pa beba je luda. Da li voli da se igra? Obožava i svaki put i ja kad odem u krevet, ona mi stalno donosi gumenu loptu da bacam. Zato što spava pola dana i onda je preko noći spremna da ide u cirkus. Šta radi bebo? Bebo nosi kravatu, vidim da si je lepo doterala. Da li je ona tvoja briga? Ti se najviše o bebi brineš. Koje su tvoje dužnosti oko nje? Pa da je hranim, da je dajem vode, da je vodim napolje, da se prošetam s njom, sa drugaricama ponekad kad imam vremena. Da li je beba bila ljubomorna kada su stigla ova dva nova psa na Bišone? Nije, pretpostavljam, dugo je sa njima, a na njih dvoje? Pa nije, nije na njih dvoje zato što ona je živjela napolju, unutra je živjela. A oni su živjeli napolju, pa ne znam, mislim, ona je isto u jednom periodu živjela napolju, ali mislim da tad buli nisu bili došli, nisam sigurna, zaboravila sam. Ali nije bila ljubomorna na njih, jedino, ali na Bišone mi bude ljubomorna. Ili čim vidi nešto malo belo i slatko, odmah misli da smo zamijenili nju nekim drugim psom. A za nju si pričala da ona laje bez obzira, na svakoga laje, možda je to njen vid komunikacije? Pa ne znam, ona više izigrava čuvara. Nego buli? Da, no ona je kao opasna. Koliko je beba stara? Pa ima 2,5 godine, tako. I to je baš tvoj ljubimac, ti si je dobila? I uspjela si da je ne razmaziš, da ima ulogu čuvara? Nisam uspjela da ne razmazim, ona je jednostavno takva. Voli da bude i čuvar i da se mazi i da jede, mogla bi da živi na hrani.